Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedan tako jednostavan, a jako ukusan, jedan od mojih najdražih kolača koje sam mnogo voljela u detinjstvu, a kasnije sam pravila i sama. Sastojci su baš oni koje pretpostavljam da većina nas uvek ima u kući, tako da ga gotovo možete pripremiti svaki dan. I ono što posebno volim jeste da vam ne treba čak ni mikser, ali kada radite tako, onda predlažem da uvek tako deo po deo koji dodajete, tako i mutite sa mutilicom i zaista vam mikser nije potreban. Koristit ćemo 3 cijela jaja, prvo sam ih malo umutila, a potom sam dodala, kao što ste vidjeli, šećer. Koristila sam kao meru šolju od 200 ml i sipala sam ne baš punu šolju šećera. Vi možete i cijelu, ali meni je to iskreno previše. Jednu kesicu vanil šećera, pa sam to izmutila. Potom dodajem 250 ml mlijeka i 120 ml ulja, to sam opet još malo izmutila, a zatim dodajem i suve sastojke. Biće nam potrebno 200 grama brašna, koristila sam brašno tip 500 i jedna kesica praška za pecivo. Ovu smes umutit ćemo sada sa mutilicom sve dok nema grudvica, to će se vrlo brzo desiti, ona dakle treba da bude ovako glatka i bez grudvica. Ne znam kako vi zovete ovaj kolač, ali moja mama ga je u detinjstvu zvala kakao kolač. I tako sam ga uvek voljela, mislim da kad god bih poželjela nešto slatko, ona bi mi pripremala baš upravo ovaj kolač. Sada će nam trebati upravo i kakao koji sam spominjala. Ja sam ovdje imala zapravo kao čokoladu u prahu sa kakaom, isto je fantastično, ali kažem može i običan kakao prah koji i inače ide u recept, ali ja sam trenutno imala ovu čokoladu u prahu. Koristit ću 4 pune supene kašike i to vam je dosta na ovu količinu. Vidjet ćete sada kada budem umutila smesu, ona treba da bude malo ređa, dakle ne gusta, jer baš treba kolač onako da bude sočan kada se ispeče. Zato uvek kada umutim smesu obavezno ovaj deo snimim da vidite, kada prođem sa špatulom otprilike da vidite kakva je gustina, dakle ređa je smesa. Zatim sjetila sam se da imam u kuhinji kandiranu brusnicu koju sam kupila skoro i nikako da je upotrebim, a mnogo je volim. Isprobala sam par komadića, tako su bili mekani, tako da sam dodala ovako 2 velike supene kašike. Ako ćete na grame, to vam je otprilike nekih možda 50 grama. Možete dodati bilo šta po vašoj želji, svakako će doprinijeti ukusu. Ovdje imam tepsiju koja je 22 puta 32 cm. Ukoliko želite da bude kolač malo deblji, jel da ne raste, možete slobodno i malčice veću tepsiju ukoliko ne volite da bude mnogo debel kolač, zavisi od ukusa. Zatim sam malo, kao što ste vidjeli, premazala tepsiju sa uljem i odmah nosim u urinu koja je već prethodno zagrejena na oko 190-200 stepeni, zavisi od vaše rerne. Odmah zatim pripremamo i priliv. Treba će nam 250 ml mlijeka, dodajemo unutra 7 kašika šećera. To je bilo dosta meni i vi isprobajte, kolač ovaj ne bude previše sladak. Zatim sam dodala još 120 ml ulja i još kaka, još 4 kašike i u preliv 4 pune supene kašike kakao praha. Malo ćemo promešati pa odnijeti na ringlu da se zagreje. Ono što je bitno jeste da ova smesa ne treba, ovaj preliv ne treba da vam provri. Miješamo ga i onda kada primetite da će početi da vri, sklonite ga prosto sa ringle. Evo, to se desilo sada i sklanjam sa ringle i dodala sam još malo arome ruma. Ako imate neku, lijepo je dodajte, baš će biti fino ako volite naravno da kolač bude aromatičan. Kod mene se kolač pekao, tačno sam izmjerila 18 minuta, ali vi pratite, svakako zavisi i od vaše rerne. Odmah nisam čekala da se ohladi, odmah sam uzela da ga isečem ovako na neke kocke
kakve sam ja želela. I to je ono što mi se i mnogo sviđa kod ovog kolača, što se sve priprema odmah i možemo slobodno da kažemo da za njegovu pripremu ne treba više od 10 minuta. Ovaj preliv ćemo samo da prelijemo preko kolača. On će kada se ohladi lepo da se zgusne i kolač će tako da bude fino čokoladan bez da smo koristili čokoladu i bit će izuzetno sočan i ovaj kolač nekako što duže stoji, on je meni sve ukusniji, tako da ga uvek pripremam uveče i onda naravno pola se pojedem, a sljedeći dan još više uživam. Ne zaboravite da ovako dobro premažete svuda, da ovaj preliv bude svuda ravnomerno po kolaču, da slučajno neko parče ne izostavi. Što se tiče samog ukusa kolača, vi možete da recimo sada pospete, na primjer, i sa mlevenim orasima, mogli ste i u samu smesu da dodate. Ovo je, da kažem, izvorna verzija koju je moja mama pravila i koju sam ja najviše voljela, a vi uvek možete da dodate i nešto po vašem ukusu. Ja ću ovog puta, pošto sam imala nešto kokosa što mi je ostalo, tako da ću da kolač dekorišem, pa ću na svaki da pospem malo kokosa i ostalo mi je također ovih kandiranih brusnica, pa ću na svako da stavim da kolač izgleda lepo i dekorativno, a vi možete i nešto drugo, zaista onako po želji i vašem ukusu, ali ono što je bitno da je kolač jako ukusan, jako brz, tako da možemo reći da je ovo jedan baš jednostavan svakodnevni kolač, ali ukus je baš odličan. I sada ću vam pokazati kako vam nije trebalo ni papir za pečenje, ni ništa. Kolač se tako lako odvaja od ove tepsije da je to božanstveno. Potrebno je da sačekate da upije preliv otprilike nekih pola sata. Ja sam nakon možda 20 minuta ovo sada uradila da bih završila video i isekla da vidite prvo parče. Ako imate vremena, naravno možete odstoji slobodno i preko noći. Kažem, njegov ukus je sve bolji kako on stoji i kako upije ta čokolada, odnosno taj preliv. Jako je sočan, jako je ukusan, po mom ukusu nije previše sladak. Vi uvek isprobajte preliv pre nego što prelijete sam kolač, pa onda dozirajte tu slatkoću. Nadam se da vam se ovaj recept dopao i da ćete ga isprobati. Javite mi utiske, a ja ću vam ostaviti još jedan vrlo sličan, ali sa drugačijim prelivom, pa mi javite koji vam se više dopao. U ovom videu pravit ćemo jedan fantastičan, ekstra brzi, a tako sočan kolač od toliko malo sastojaka koje pretpostavljam da svi sigurno imate kod svoje kuće. Prvo sam sipala u jednu šolju od 200 ml brašna, jednu šolju, a zatim još vrlo malo. Potom sam dodala jednu šolju šećera, zatim jednu kesicu vanil šećera i pola kesice praška za pecivo. Sada dodajem i 3 pune kašike kakao praha. Zatim od tečnih sastojaka dodat ću 2 pune šolje jogurta. Napominjem da koristim šolju od 200 ml za sve sastojke, tako da će vrlo lako biti zapamtiti ovaj recept. Koristit ću i 1 punu šolju ulja. Možete koristiti ulje po svom izboru. Ova smesa je toliko već dok je sada mešate sočna i čokoladna da možete pretpostaviti da će ovaj kolač biti zaista fantastičan, a kao što sam već rekla, vrlo malo sastojaka je u pitanju, a ukus je izuzetan. Za ovaj kolač također neće vam biti potreban ni mikser, sve možete ovako da promešate sa nekom utilicom koju vi volite da koristite. Smesa treba da bude ovako, pa malo gušća. Ja ću vam sada pokazati da vidite otprilike kako ona izgleda. Ja sam koristila brašno tip 500. Ja ću sada dodati još malo i esencije ruma. Vi možete i dodati nešto drugo, naravno po svom ukusu. Krema je tako fantastična da zaista mislim da ćete sigurno praviti ovaj kolač, jer kao što vidite ne treba uopšte mnogo materijala. Sipat ću vrlo malo ulja u tepsiju. Koristim tepsiju koja je dimenzije 20 cm puta 30. Posuću od gore vrlo malo brašna
I sada ću ravnomerno da rasporedim ovo brašno po tepsi. I sada ćemo uliti ovu smesu. Ja sam već uključila svoju rernu da se greje na 200 stepeni i ovaj kolač ću sada da stavim da se peče. Za to vrijeme spremit ćemo sastojke sa kojim ćemo preliti kolač, pa će on biti fantastično sočan. Ja ću koristiti pola šolje šećera. Vi možete i više ukoliko volite da kolač bude baš jako sladak. Dodat ću i 1 šolju mlijeka i dodajem možda nekih 30 grama, možda i manje, putera, možete dodati i margarina, šta imate kod vaše kuće. Zatim ćemo još dodati i 1 kašiku kakao praha, a na samom kraju dodat ću i 1 kašiku krema sa ovim seckanim lešnicima. To će biti fantastična krema. Vi možete naravno umjesto krema dodati čokoladu ili nešto već po vašem ukusu. Kolač se pekao tačno 20 minuta. Vidite kako je i kora tako sočna i ukusna i sada ćemo ga iseći na kocke. Za to vrijeme dok se kolač pekao i ovaj savršeni priliv krema je također gotov i sada ćemo da prelijemo sa jednim delom ovog priliva kolač da onako svuda ravnomerno upije da bude još sočniji. Ja sam ovdje pomešala 4 kašike mlevenog keksa, 2 kašike kokosa i dodala sam ostatak ovog priliva i sve sam to zajedno pomešala i sada ću ovako odgore da prelijem preko kolača. Ovo će biti toliko ukusno i fantastično. Naravno, ako niste ljubitelji kokosa, vi koristite nešto drugo. Na samom kraju sam posula sa mlevenim keksom ovako za dekoraciju i za ukus kolač, a naravno vi ste mogli recimo i sa orasima, bademima, lešnicima, sa čime god želite po vašem ukusu. Kolač je toliko fantastično sočan, ukusan i zaista sam sigurna da će vam se dopasti. Sastojke naravno možete improvizovati shodno onim koje vi imate kod vaše kuće. Ovo je zaista jedan, pa da kažem, svakodnevni kolač koji možete praviti i za vaše najdraže i za vaše goste. Sigurno će im se dopasti. Veoma je izdašan i ukusan. Ja ću vam ostaviti ovdje sastojke da možete da ih prepišete. Hvala vam mnogo što ste pogledali video i ljubim vas sve puno.